Ova epizoda Hit Tvita nije bila zanimljiva samo nama, inspirativna je bila i redakciji Istinomera, koji su isto kao predsjednik radili od 6 ujutru do 2 ujutru, ne bili pobrojali sve neistine. Sa nama je urednica Istinomera, Milena Popović. Dobro večer, Milena, dobro nam došla. Dobro večer. Istinomer je utvrdio da je, citiram, emisiju Hit Tvit obeležila zamena teza, targetiranje opozicije, neistine i veličenje predsjednika Vučića. Dakle, standardno sve ono što krasi tu emisiju, zato je i voljena i popularna. Pre nego što pređemo na primere onoga što ste vi ustanovili, jel misliš da to radi u smislu kod gledalaca, kada se kaže neka masna neistina na televiziji, da je gledalac u fazonu, pa vidi, bilo na televiziji, ne može biti laž? Pa, mislim, pre svega da prvo moram da kažem da mi gajimo jedno ozbiljno poštovanje prema Hit Tvitu, jer ta emisija i njenim gostinom onako obezbede uvek kvalitetan materijal za rad, što se kaže. Tako da, što se kaže, ispoštuju nas onako fino. Hvala im na tome. A što se tiče gledalaca, pa već se zapravo čini da je glavni cilj nije da neko privuče i da neko stvarno poveruje u to što se tamo izgovara, već upravo suprotno. Da je li ozbiljni ljude odvuči od praćenja vesti, od praćenja politike i uopšte društvenih tema, jer i ole ozbiljan čovek teško je može podnese tu količinu očiglednih neistina. Sem, eto, nas i vas, nekoliko, rekli bih, egzibicionista koji i dalje to pomno prati. Pa i dalje se čudimo koliko god da smo navikli. Recimo, u neistinu ne spada, kada kaže gospođa Brnabić, sva sreća da Vučić nije otišao da šeta s Radunom, pa da je naišao na gradonačelnika Dubrovnika, a dodaje Vučićević, udario bi mu jednu dangu. I sad to gledalac, ja ne znam kako doživljava, to nije laž, to je više bajka, ne znam u što spada. Pa dobro, to je onako jedna... Pa lepo ste vi to karakterisali kao anegdota. Anegdota. I uvek, svaku tu emisiju, ali i drugi uvek krasi tako jedan set anegdotica koji isto ipak imaju svoju svrhu. Šta je Istinomer uočio da nije bilo istinito u ovoj emisiji ili kraće je li bilo išta istinito? Čini se da, koliko mi se čini, ovog puta se istakla posebno predsjednica parlamenta, Ana Brnabić, i ona je recimo rekla da je policija, koliko se njoj čini, možda samo jednom upotrebila silu protiv, kako je ona rekla, profesionalnih demonstranata. I eto, malo omaklo im se, međutim, ispostavilo se da im se omaklo ne samo jednom, nego i drugi, treći, četvrti put, dakle više puta im se omaklo. Zamena teza, to je već standardno u svakoj emisiji. Pribeležimo ovog puta, čini mi se da je u pitanju bila teza da je opozicija kukavički pobegla od rasprave o litijumu i naravno uvek ustaljena rubrika, već možemo kažemo ustaljena rubrika veličanja predsjednika države. Imali smo, čuli smo od njegove savjetnice da je on jedini čuvar nacionalnih interesa i slične stvari. Čini se da bez tih recitacija o predsjedniku se gotovo ni ne seda u toj studiju. Mislim da ste propustili da istaknete jednu laž. Iako je opozicija zahtevala zabranu rudarenja litijuma, dakle govorimo o litijumu sve ovo vreme, mi smo više puta čuli da bi taj zakon označio smrt za rudarstvo u celini kao i smrt geologije, a posledično, kao što je tvitovao Nebojša Krstić iz Beograda, i krah celokupne industrije. A nije loša laž. Nekako je krupno kad se kaže smrt rudarenja. Prvo da vas pohvalim, nama je uvek drago kad mi našim radom inspirišemo da se još neko pozabavi fact-checkingom. A što se tiče smrti geologije i industrije, pa dobro, to je, da, zašto se ne zaustaviti na tome, krah civilizacije, kraj sveta kakvog poznajemo, ali to je opet nešto što stalno viđamo, jer sve odluke, svi događaji su sudbonosni, presudni, svaki izbori su odlučujući i to je već nešto što smo mnogo puta do sada videli i čuli, ali kad se već bave opstankom industrije, ja bih samo da apelujem, ako možemo, makar ove kreativne, da sačuvamo, jer mora nešto da nas spasi, pošto već kultura i kulturna i umetnička scena, gotovo da smo ih sahranili, ajmo makar te kreativne industrije da nas nekako izvuku možda. Ne znam, sad mi pada napad, da li ste obradili laž koja je izrečena u toj, ali i u drugim emisijama, da televizije N1 i Nova S pozivaju na građanski rat?
Pa nismo se time bavili, ali zapravo na dnevnom nivou. To je jedna od onih apsurdnih stvari koje teško je proveriti. E, ajmo na apsurdne stvari. Krajem svake godine vaša redakcija proglašava laž godine. Ni malo lak zadatak, puno materijala. Pa kako je trenutno stanje na tabeli i koje ovogodišnje laži su u vođstvu? E, pa ove godine zapravo imam jednu jako zanimljivu situaciju, do sada makar. Do sada uvek je apsolutno neprikosnoveni, da kažemo, šampion po broju izrečenih neistina, a je, naravno, predsednik države, ali izgleda da njegova koleginica Brnabić, učila je od najboljih, da je pohvalimo, do sada ga je izgleda pretiče ga. Tako da vidit ćemo kako će se završiti ta borbe na kraju godine i ko će zaista pobediti, ali nema lakih poena. Danas, što kažu, svi igraju futbol, pa svi govore neistine. Za ovih 6-7 godina, koliko si ti deo redakcije Istinomera, obrađivali ste veliki broj laži, velikih laži, krupnih laži, masnih laži, smešnih laži i Vulina. Naravno da su vam sve laži drage, ali da li bi mogli ipak da izdvojiš par nekih laži koje su tebi onako prirasle za srce? Sva su mi kao deca, ali mi smo neko u redakciji, čini se, zabranili jedni drugima više da se šokiramo izrečenim stvarima, ali opet nekako uspevamo, iznova se šokiramo svakog dana. Tako da izgleda ipak ostalo je neko malo zdravog razuma u nama, makar u tragovima. Imamo čitavu rubriku posvećenu tim neistinama za koje se i sami zabezeknemo i zovemo je kratke noge. I tu nas stavljamo te izjave kad stvarno nas neko onako pravi ludima, što se kaže. Pa evo, ja samo na trenutak mogu se setim Ivice Dačića koji nas je ubeđivao da na snimku iz Banjske svidi sneg, nema. Zatim nas je, recimo skoro, pre nekoliko meseci, advokat Đukanović ubeđivao da nije rekao da žene četvrtkom prijavljaju nasilje, a da bi, jel te, vikendom išli u provod. Tako da, kao, videli smo, u redu je. I na kraju, pomenuo bih jednu laž koja traje već nekoliko godina. Ne znam da li ste je obrađivali ili je suviše apsurdna za vašu redakciju. Reč je, naravno, o sintagmi zlatno doba. U šta to uopšte spada? U laž, bajku, u neku hipnotičku mantru? Kako uopšte radiš fact-checking za tako nešto? Hvala što je neko ko što prepoznao ovaj muku fact-checkersku i stvarno takve stvari, kako to proveriti, odakle uopšte krenuti. Mislim, ja bih, da budem iskrena, najradije krenula prvo od sopstvenog novčanika, jer gotovo svaki put kad uđem u prodavnicu, malo se više osjećam kao u ledenom dobu nego u zlatnom, jer me onako cene me prilično, rast cena me zaledi. Zaledi, da. Ali, s obzirom da mi fact-checkeri ipak moramo da težimo nekoj objektivnosti i da isključimo ličnu percepciju, ipak se oslanjamo na podatke, a ako se malo začeprka po tim podacima, ipak može svašta da se nađe, između ostalog, i da to zlatno doba nije baš toliko zlatno. Osim za one koji pominju zlatno doba. Možda bi bilo zanimljivo proveriti da li je pominjačima zlatno doba zaista zlatno doba. Uveren sam da jeste. S te strane ne lažu, njima jeste. Hvala lepo, pozdrav redakciji Istinomera od redakcije 24 minuta, a za vaš vredan, posvećen dugogodišnji rad, odmah dođe i poklon. Naravno, to je čuveni Laga Laga Taster 24 minuta, koji ne mora da radi nikakav fact checking, nego samo kada se čuje neka laž, ti pritisneš ovde i začuje se, naravno, možete da se zezat ceo dan. To je za vašu redakciju. U zdravlju da ga koristite. Izvolite. Hvala puno. Dami gospodo, Milena Popović.